Ovde u pitanju investicija toplane, izvođač radova je vodovod i ovo je samo još jedan dokaz da naše javne preduzeća, pored toga što posluju pozitivno i dobro sarađuju. Znači, mislim da je to preduslov za bilo šta kada se radi. Tako da, evo, završili smo posao za nekoliko dana, omogućili toplani da ima rezervno snabdevanje vodom, što daje jednu sigurnost kada je grejanje u pitanju. Kada je reč o poslovima koji su pred vama, započeti su krajem prošle godine, vremenske prilike nisu baš omogućene se nastaviti, ali sada već možemo da kažemo da se može početi sa radom ili su počeli radovi. Za nas sezona klasična ne postoji, znači mi smo u decembru počeli da radimo zamenu vodovodne mreže u Cerskoj ulici, prekinuli na kratko možda 20 dana u januaru kada su bile izuzetno niske temperature, ali smo te radove nastavili, Cersku ulicu završili i sada radimo ulicu Siniše Nikolajevića, znači negde oko 150 metara opet zamena cevovoda u toj ulici. Nastavit ćemo narednih dana i narednih meseci, znači sledeća ulica je Hadžinešina i Jastrebačka koja ćemo raditi. Mi imamo jedan program, znači da u ovoj godini nekde oko 2,5 km vodovodne cevi zamenimo, pre svega azbestnih, ali tu ima i loše plastike i loših ocinkovanih cevi, tako da što se tiče vodostandevanja, to nam je plan. U ovoj godini najmanje 2,5 km zamene vodovodne cevi u gradu. Naravno, nastavit ćemo da radimo i u selima, svuda tamo gde ima problema. Kao što znate, 17 sela je u našem sistemu. Naravno, se za možda mesec dana će biti i selo Ponor, 18. selo. Tamo očekujemo da otprilike možda za mesec dana bude završen cevovod u dužini od 7 km. Tako da napokon rešimo i selo Ponor gde smo imali najviše problema kada je u pitanju vodosnabdevanja sela. Tamo ste u ulozi kontrolora. Da li imate primedbi kako se radovi tamo odvijaju? Sada, što se tiče radova, sve je bilo u redu, znači mi smo kontrolisali pre svega kvalitet materijala, a ono što sledi to je provera cevovoda kada je u pitanju pritisak, specifičan je projekat, znači cevi tamo moraju da izdrže pritisak od preko 25 bara. Ja se nadam da će sve biti u redu i kao što sam rekao, očekujemo da selo Ponor dobije otprilike za mjesec dana vodu. Naravno, javno preduzeće Vodovod će imati druge obaveze u samom selu, saniranje rezervoara, sama seoska mreža treba još dosta toga da se uradi, znači osim ovih 7 km, ali mi ćemo, kažem, za taj trenutak, odnosno u roku od mjesec dana biti spremni. Tako da se nadam da posle dugo godina, kažem, selo Ponor će ovo leto dočekati bezbrižno. Ono što se sada ne vidi, a što je jako značajno za vodovod, to je praktično pokretanje programa monitoringa, znači i taj projekat smo pokrenuli, radovi su u toku, odnosno nabavka opreme u toku, a monitoring podrazumeva prikupljanje podataka iz celog grada, iz svih 17 sela, znači protok, pritisak, prisustvo hlora, rad pumpi, znači jedan savremeni sistem za koji očekujemo da će biti gotov do juna meseca. Kao što sam rekao, u toku su radovi, naravno, pošto je svako selo posebna priča, ne možemo sve ove aktivnosti da zabeležimo, ali se nadam da ćemo tamo negde sredinom godine imati tu priliku da možemo da kažemo da, eto, i Pirot, pored nekih većih gradova u Srbiji, ima kompletan monitoring sistem. I samo na kraju, bili ste oštar protivnik da se odobri pozajmište Putevima Srbije, je li tako, ili koridoru. Da li imate nove informacije poslovnog sastanka u Beogradu sa predsednikom Vasićem i nadležnim u ministarstvu? Ja ne bih rekao da sam ja protivnik bilo čega, ja samo štitim interese našeg grada. Znači, smatrali smo da to pozajmište može da ugrozi Kavak kao jedno pouzdano izvorište za snabdevanje grada, da može da ugrozi snabdevanje sela Bare Čiflik što se tiče vode i naravno da smo bili protiv toga. Posle toga nije bilo više nikakvih sastanaka, zaključak je bio da se angaže Rudarsko-geološki fakultet iz Beograda, da on da svoje mišljenje i da rudi elaborat i jednostavno posle toga više nikakve informacije nemamo. Ja se nadam da su ljudi shvatili da je to ozbiljan problem i da time mogu da ugroze vodosnabdevanje i da su se odlučili za alternativnu lokaciju koja se nalazi u ataru sela Ponor.